Pa vi, s kojom? S Anđelom? Anđelo, pa jedino mu Anđelo. Pa dobro, nemam pojma što Miljana me zbunjuje. Pa znamo se ono iz viđenja, nismo se nikada ona družili. Izraja. Da, da. Pošto si rekao da te malo blam što je sa Zvezdare. Pa blam je bilo zato što je to uradio Matora, jer mislim da to... Aha, ajde prokomentarišeš to sad. Pa to mi je bilo katastrofa, iskreno, što je ušao sa Sanjom u vezu, jer znam da su bili prijatelji, ni dvoje. To sam prokomentarisao, mi je to bilo katastrofa. To si u studiju rekao za Anđelo. Anđelo, možeš ti da ustaneš? Pa ovako, ja sam prvi taj koji je rekao da je meni ta situacija, i svi su ovde, svima je ovde jasno da je meni bezazna ta situacija, ali opet s druge strane, kako god to ispalo pre Matoroj, Matora je svesna i svako mora da bude svestan da, kao što i ona kaže, da kada se njoj vređa majka i kada se vređa porodica i kada je Matora govorila o kundačenju i o tako nekim temama, morate da znate da će u svakom verovatno... Ona je tebi to pričala, ja? Da. Da, ali s razlogom, Anđelo, znači što sad prekidam, s razlogom da sam ja videla da se ti i Sanja muvate. A ti, znači, i kad sam, ja tebe, kad sam ja tebe smirivao, ja, tako je, ja kada sam smirivao tebe i kad sam ti govorio stani, nije tako, ti nisi htjela slušaš i kad su te svi drugi napadali, da li su bili u pravu ili nisu, tada sam ti govorio stani, sačekaj, tražio sam da pričamo, nisi žela dva puta, znaš to odlično, na kraju krajeva, nekako... Eto tako, zna i ona koliko sam osjetljiv na to. Jesi, ona je sam... iz osvete, to vidiš sad, nije ni čudo što pričaju ljudi. Znaš što te prekidam, vodimo dijalog, pričali smo već o tome. Ne, nije iz osvete, ali moraš da znaš da i u meni isto radi to. Kao što ti meni nećeš nikad oprostiti, neću ni ja tebi to nikad oprostiti. Ne, znam, ali gledaj, pričali smo o tome sada, ja razumem Stefana što hoće kaže, ja sam iz tog razloga bila izrevoltirana, baš zato što smatram ti neki kodeks i to, bukvalno mi je nemoj, znači moraš shvatiti da svako ko je iz bilo kog kraja, kao što sam ja i Železnika... A šta misliš, što je rekao Stefan? Evo ovog Anđela, čuo sam da je sa Zvezdara, ili znam da je, ne znam, to ne mogu da citiram, da? Malo mi je blam da kažem da je sa Zvezdara, jer kod nas u kraju si takve stvari. Dobro, kod nas postoje neki kodeks, ja mogu da kažem da ja sa svojim prijateljima, koji su iz poljnog sveta... Milane, mogu da završi? Da, da. Koji su prijatelji moji iz poljnog sveta, ja ne mogu da pričam ništa za reality, jer sam ja to uradio Janjušu. Prošle godine sam ja to uradio Janjuš. Ja sam ispao... Da, da. E, samo ja... Ali nisu bili prijatelji. Ali mi... A ja pričam za prijatelje s polja. Da, da, razumijem. Ja znam da su oni bili dobri, izlazili zajedno. Ne znam nija koliko se oni već dugo godina znaju. Kao što ja caru nisam zamerila toliko od tebi i jesam. Ja sam svestan, ali ja sam svega toga svestan. Samo to. Ali opet, govorim s druge strane, nemam nikakav problem što je on to rekao. E sad da ja pričam o tome da li je takav kodeks ili nije, odnosno da li to ljudi radi ili ne rade, rade i tekako, to svi odlično znamo. Pa rade, ljudi skidaju. Šta ne znam, nisam ja rekao da ne znam. Da, ne. U svom okruženju. Ne. Drugari, drugara. Pa ne. Ovde se pričalo o kodeksima kao što se svuda pričao o kodeksima i ostalim stvarima i to je da kažemo tako neka ono normalna stvar. Sve to okej, sve ja to razumem. Svi odlično znamo da su i na svadbama da bude kum sa mladom i sve ostalo. Sve to ružno, ja to nisam radio nikad. Samo to još fali da dođe. Ne, ali s druge strane opet kažem, pa ja o tome pričam, to se dešava na svakom ćošku, ja opet kažem, ja nisam za to i svi to odlično znaju na kraju krajeva, meni je... Tiše! Meni je cela ova situacija, eto, poremetilo me dosta i ovde i sve moje. Kažem, opet razumem šta je hteo da kaže Stefan. Nemam problem nikakav. Pa ja sam bio pitan. Ali on kaže da nije bio. On nije bio prijatelj s Janjom. Jesu, ovde su bili najbolji drugovi. Pa i meni je car ovde bilo, pa car mi su zatim. Marija, niste gde. Ne, mi se znamo, bio s mojom najboljom drugovicom, znamo se pre zadrugom. Ljudi, samo sekund. Šta god da si rekao. Svakako. Dobre, bio... Marija, neću pričao što to mi nije. Marija, svakako, Marija, svakako. Oni su bili u kecu, znaš te prije keca. Svakako, znači, ružno je, naravno. Marić je rekao, s obzirom da su izlazili, družili se, bili prijatelji pre zadruge. Ja pričam pre zadruge. Ila su čaj zajedno s drugaču Anu. Milane, ja samo kažem, razumem Anđela što priča, ali ja sam to pretila, radila onog trenutka kad sam se isfrustrirala. On kad je ušao, Rijalde je bila tu. Ja sam mu odmah rekla, zamolila ga da bilo kakav bliži, samo da ne bi krenula
krenula ta priča, sam znala, ne mogu ponesem. Oni su imali izuzetno prisno druženje koje meni smetalo iz nemoći, iz kompleksa, iz besa. Ja sam to Anđelo uradila bez ozira, ali kapiraš da si ti već tada u mojim očima bio da, jako blizak. Da, ali samo ja još jednu stvar moram kažem, da, bi razumeo i da bi razumeo i on i svako ovde ko nije toga svestan. Prvo, broj jedan, kad je ušla Sanja, ti i ja smo popričali, da. Odmah nakon toga, svi znamo odlično, ja sam rekao i ti si potvrdila da si imala netrpeljivost prema meni pre zadruge jedan, dobro, u zadruzi jedan i posle. Ali to je prestalo, ja Anđelo, ti znaš da je, vataš se stalno za to, znaš da je prestalo. Nije nikad prestalo što se tiče Sanje. Ali što se tiče Sanje nije prestalo nikad, iako ništa nije bilo ni u kecu ni posle keca. Šta nije prestalo, uvek kako se družili posle? Uvek si imala, ti si ovde rekla da si od uvek imala tu crtu. Ne, imala da misliš, sam tu crtu sumnju za te, samo te. Znam ja, sve sad ćete svi da čujete. Da ste vi bili baš dobri drugovi nam. Jesmo pre, ali što bili... se tiče sumnje prema Sanji, sama, i to Matora, uvek sam imala tu. Matora, čekaj, pitam Anđelo. Anđelo, pričaju napolju ljudi da je tebi Matora skinula devojku i da ti se njoj zbog koju toga devojku tačno? Ne znam. Nije, pre nego što mi najmila drugarica preko sesa. Prvo ovako, ja zato pitan, zato što ja odlično, ja ne želim, niti sam želeo ikada, pogotovo posle keca da upličam sad već kad pričamo o Ani. Alo, šeća, mi ćemo skoraš još gore na sto, kad te brano matre, kad nas tako je, ali Ana nema, ali... Ma nije devojka, znam ja tu Anu, devojku, bre. Znaš, pre jebo te, da. Da, da, ali nije matre. Bila svađa zbog nje, on se znao. Nije, Mića, bilo je zato što ja gledam po sestru. Anđelo je zamerio što izlazi stan u tom smislu, mi smo se nešto naužili. I to je prestalo onog trenutka kad smo izbegali stvar pa se zadruge je. Razumeš? Nije, bre, devojka, ja znam. A jeste pisao nešto, ja mislim, za Matora. Ne. Samo, ja da objasnim, ja pa nek se svako umeša. Znači, to vezano za Anu, ja nikada nisam, na primjer... Možda ima neka druga, možda nije Ana. Samo da kažem, ne ima, znam da, za neku drugu, ja samo znam i opet mi je krivo što uopšte spominjem Anu. I meni je pa sami nema, ste, ja sam rekao devojka i odlaz za Anu. Ne, ja zato i kažem, znači Ana nema, nije nikakav razlog da sam ja mislio da je ona bilo ikad išta imala s Matorom, to Matora je najbolje da ona to potvrde, znači nema veze s tim. Matora je, pre zadruge jedan smo mi imali konflikt, da, bilo je vezano za Anu. Da. Ali, znači, ja sam tada bio sa Anom. Posle smo to rešili u kecu. Posle smo to rešili u kecu, sađali su ovde, tako je. Nastavili smo druženje, bili smo, bili smo dobri, bili smo, što Matora kaže, kao ortaci. Nakon keca izlazimo i ja kažem, Matora dolazi kod mene u moju kuću. Da. I Matora, eto, i sama je rekla, provela je više vremena sa mojom majkom nego sa mnom. Ja opet kažem, znači ja stvarno sam imao mnogo društva i svega, ali nisu mi svi ulazili u kuću. Znači jednostavno, pogotovo nisu, moja majka, na primjer, nije sad uzme da zove nekog koga sam upoznao u realitu i da kaže, dođi, zovi je, ja je volim, ona nju vole još od ranije, zovi je, spremam joj večerom, neka dođe kod nas da se ispriča. Njih dve sedela na terasi, pričala 5 sati, ja bila tamo na telefonu. Znači, nakon toga, dobro, Matora, ok, ostali smo ortaci, Matora je u dvojci, Matora je u trojci, nemamo više toliko kontakta, kad je izlazila videli smo se par puta. Ja opet kažem, ja ne govorim i nikad neću reći da mi nismo... Da, svaki put kad smo se videli, jedna drugom smo Milane pričali dva sata, sve, on je sve znao što se tiče moje i Sanje nevera. E, to je zajebano, što ona nije bila nešto kratko s tobom ili bilo šta, nego je on znao vrlo dobro kakva ti osjećanja imaš... Prvi sam se videla sa njim i sa Šebezom kad sam izašao prvo s njima jedin. Tako je, znači, ja sve pričam kako je, sve, znači sve, ja sam te i pričam, kako smo se videli, bilo je tako, znači nikad nije bilo površno, sretnemo se u gradu i to je to. Nakon toga ovde se dešava situacija gde ja tebi, gde ja ništa nisam krio, znači ja ništa nisam sakrio. Kad su me pitali, kad je pokrenuta tema, kad je Misa pokrenula bioskop i sve ostalo, ja ništa, ja sam odmah u startu rekao tad i tad je bilo i sve. Znači svaku situaciju Anđelo, sam... Ali... Samo se razumem, reći ćeš, molim. Okay. Samo da objasnim šta je sve izazvalo to da nekako... Da ti budeš sa Sanjom. Ne, da ja budem sa Sanjom, to je sa Sanjom izazvalo to što smo bili sve bliži i bliži, nego odnos... Pa nas samo to zanima, to je tvoj Mator i odnos je zbog Sanja. Ali on hoće prvo da objasni odnos, zbog čega je... Govorim ovo o čemu on priča, koliko smo mi bili bliski, odnosno šta još proradi u vama. Od samog starta ovde, znači ništa, nisam ja tu pričao, ne znam ja šta, lepo sam rekao, bilo je tad i tad, tako i tako. Ništa nisam krio, govorio sam Matoroj, stani, ne. Ja sam govorio, ja razumem tebe i razumem da si besna i ljuta i sve to.
u tim momentima ti počinješ, spominješ neke situacije na polju koje upliću neke ljude, onda spominješ drugu situaciju gdje isto to i onda na sve to dođeš ovdje i jebeš mi majku i hoćeš i... A ti shvataš zbog čega, Anđelo, izvini, pričali smo o tome u onom razgovoru od 2 sata. Jer da. Shvataš da to... Ja sam ovo je još gore sad! Milane, šta? Evo Vera, sad jer Realda mi je sedom. Još Milane, više po... Evo Realda mi je sedom. Da li sam ga zamolila da nema kontakt, da ne bi bila priča, ali ja ne bi podnela. Milane, ja, ako je Anđelo bio, svi znate u kecu da su ga vezivali, Miček je stavio za potrčke. Istog dana, tu noć, Realda je bila tu, on je meni obećao i rekao, jesi ti budala, jesi ti normalna. Posle 4 dana, to je meni ukuvalo trajalo, ne može da leži, da bude prisan, meni to nije normalno, da znaš da je volim, da se lomim, da mi nije ovdje dobro. I sve bliže i bliže su bili i sve više i više u meni je kuvalo, rasla tenzija, zbog toga sam ja to između ostalog ja i rekao. Govorim, zašto, ja ovo govorim, ne, nije ovo ništa gore, niti loše, ja pričam reagovala. Kako je kuljalo između mater, samo to objašnjam, ja ne govorim sad to je kuljalo i sad sam ja odlučio toga da budem ali sa stanjem. Ja govorim samo da je ta netrpeljivost bila od samog starta i da je to konstantno samo raslo. Čekaj, sa jedne i s druge strane. Mislim, netrpeljivost. S njene strane je rasla netrpeljivost s razlogom, ali ja, ja nisam... Zato što je bio prisutan. Ali Stefane, tako. S razlogom. Da, da, okej, okay. Bilo je sve prisnije, prisnije. Vjerujem mi da je on jednog trenutka, kakav Fran, kakvi džavol, ja sam to ovdje borila se, ja sam znala. Ja znam, ljudi, sanju kad se sanje neko sviđa. Ja znači, znam. I kad je kako bilo to sa Franom, ona odlepila Sanja. I Sanja zna, nikad ni u jednom trenutku ja Sanji ništa nisam zamerio, rekao, skloni se od Frana, pazi, bilo šta. Znači, ja sam stvarno bio samo u Sanju. Samo malo ljudi. Ja sam stvarno bio u Sanju dok je ona plakala zbog Frana i ona je zvala kako mene, tada je Ša bio tu s nama, znači kako ja stvarno fan, nikada uopšte nisam imao želju ovdje od samog starta da budem sa Sanjom. Vremenom, kako je sve prolazilo, kako je prolazilo vreme, mi smo postajali prisniji, s Matorom je kontakt skroz ono, bio prekinut, sve Sanje i ja smo samo postajali sve prisniji i prisniji. I to je dovelo do toga da mi ovdje budemo zajedno. Odnos moj sa Sanjom, neću uopšte sad opet da komentarišem, nije to tema priče. Tema priče je ovo što on rekao. Ja sam rekao za sve što sam uradio ovdje, ja nemam problem sa tim. Ja razumem svakog i na kraju krajeva rekao sam koliko mi uopšte žao ove situacije. Prvenstveno zbog Sanje, zato što sam i nju povredio isto kao prijateljicu, a onda i zbog matora. Da li smo koga ti više žao? Pa žao mi više Sanje. Žao mi više Sanje zato što sa matorom da kažem sve to kada se to desilo u tom trenutku ja matoru više nisam mogao da uopšte nisam, znači ta svađa i sve to kad je bilo, ja više nju nisam, ja sam tada rekao od sada nemam pardona ni prema kome, ti meni više nisi prijatelj, ako ti meni možeš. Iako sam neko i s razlogom, uzmeš da mi nije mi s razlogom ređala majku, ali je imala netrpeljivost prema meni, ali sam rekao od sad nismo prijatelji. Znači zato kažem da mi je više žao Sanje, zato što sam uvukao. Počeo sam sa Sanjom, nešto onda ostaje Sanju, bilo je Sanji teško i naravno ja sam rekao da je meni krivo, žao, nisam se izvinio matera kao što nije ni ona meni. Rekli smo nećemo da združimo i da budemo drugo i prijatelj nije normalno, niti ćemo ikad biti. Ali jednostavno krivo mi je što je do svega ovog došlo, zato što smo imali smo dobar odnos, bili smo da. Eto, kao taci. I ti sad pričaš sa matorom, tako, komunicirate? Ne komuniciramo sad da tražimo jedno drugo, da. Ali... Samo Stefane, ti si rekao da zameraš i matoroj što te stvari. Da li je ta jedna od stvari koje zameraš i to što ona njemu prva prišla? Da, vidio sam da je imala potrebu i da je popila to reče. Vidio si koliko se pljuvali si napoli zbog toga. Da, bilo je baš katastrofa. Nisam očekivao, iskreno, jer znam kakvog je stava matora i... Baš si me bila iznenadila, iskreno. Nisam ja, Milane, opet inicira to da sam ja želela. Anđelo je prvi, znači ako ceo taj dan, bilo je Maca, ovdje je odgovorio na pitanje, pre toga je meni prišla da. Nataša, pre toga je meni prišao Šebez. Ali ja, nije on! Se... Gledaj, da, sve je vodilo ka tome, ja sam prišao, bilo je spontano zato što sam htjela, pogledali smo se, krenula je dobro, priča, ja sad ne znam to... on je poslije prišao da. Meni da pričamo, pre toga je Anđelo meni prišao, ja sam Anđela odbila 2 puta. I onda na konto te priče i svega ostavila sam potrebu jer vidim da je dečko bilo krivo čisto da kaže šta ima, ali reću ti jednu stvar da se nadovežem pošto Anđelo priča. Čekaj matora, ti imaš 30 godina, da li stvarno misliš šta? Da nekom nije teško da uđe u vezu
sa Sanjom, u slučaju tvojom bivšom devojkom, a da mu je krivo što je to uradio kad je raskinute. Koja je tu logika? O čemu vi pričate? Ali zašto opet govoriš da je meni krivo kad ja, kad sam navio razloge zašto... Kako ti nije bilo krivo da te plakala? Evo zašto. Zato što ja kad sam navodio, ja ne znam, ok, ja razumijem da ova tema može da se provlači do kraja. Ali ja sam sve lepo objašnjavao i smatram da nekad i mnogo opširnije idem. Kada sam ušao u odnos sa Sanjom, ja kada smo završili i kad smo raskinuli, ja sam rekao svima ovde koji su razlozi zbog čega ja ne mogu. Znači, rekao sam, nisam 100% spreman da budem s njom, nisam zaljubljen u Sanju, rekao sam da im se prevraći želudac kad god prođe matora. Da, tako je. Tako je, znači ja sam govorio o tom. Nije meni bilo sad samo, kad sam ja završio, ja sad došao i rekao, dobro, sad sam ostavio Sanju, ona neka kuka, neka plače, sad idem ja do matora i izvini, molim te, žao mi je. Znači, nije to, sve to meni nije prosto dalo snage da ja nastavim dalje sa Sanjom. Znači, sve, ja sam objasnio 100 puta i hoću još jedno da kažem, znači, nije matora razlog jedini što smo raskinuli Sanje i ja, od samog starta, prosto nije mi prijelo, nije mi bilo lepo. Znači, ti nisi bio siguran u tu vašu ljubav, da tako kažem, kad si ulazio u vezu sa Sanjom? Nisam bio siguran u ljubav zato što nisam uopšte mislio da je ljubav. Jednostavno, bili smo sve prisniji. Zato što ti si zbog Sanje izgubio prijatelja, razumeš? I onda... I Sanja je zbog mene, zato kažem da mi je više žao Sanja. Sanja je zbog mene izgubila napolju dve prijateljice, a Sanja je bila sigurnija od mene u to. Da, ja nisam bio... Da je to, kapir. Ja razumem šta ti pričaš. Ja sam, i zato kažem, znači ona je izgubila dve prijateljice napolju zbog mene, ona je 100% bila sigurna u to u što je ulazila i rekla ja sam 100% sigurna. Ja jednostavno nisam bio spreman, ne znam. Milane, samo ću ti reći da je izašao klip, ako se sjećate zbog čega sam prekinula ja sa Ša, da se već tada znalo i svi ljudi oko Sanje, da Sanja donekle gaji simpatije i odgovor njen zbog fraja da nije pitao. To je, da, i znači to je bilo evidentno, ja sam bila rastrzana na sve strane, nisam znala u jednom trenutku ni šta radim, ni šta pričam, totalno sam bila nemoćna, sve načine kako god to zvali, frustrirana i skompleksirana, normalno je da ću da reagujem tako, pogotovo što to mom društvu je nepomljivo da ležim sa ortakovom ribom, da se mazimo, da budemo pristi. Stefane, da li ti imaš informaciju da su Anđelo i Sanja bili napolju pre ulaska? Da su se viđali, da, to znam, ali da su bili, to ne znam. Ne mogu da kažem. Ja, meni je Milane rekla jedna osoba napolju koja je jako bliska Sanji, da su Anđelo i Sanja imali nešto više napolju i to sigurno... Neću da kažem. Samo malo, Tara je pitala sad da li si imao grižu savesti dok si kako bio sa Sanjom? Poloji samo ne mogu da upamtim. Sad priča da imaš grižu savesti nakon raskida sa Sanjom. Ne, dok je mi nisi slušala.